Da, ovo je bio prilog naše Marije Čanković, koja je eto, učestvovala i zapravo bila na licu mesta tokom potrage Splićanina Matija Periše. I mi se nadamo da će ipak ovaj epilog biti na kraju srećan za sve. Idemo dalje. Nastavljamo sa aktuelnostima. Sljedeća priča ili ti tema nam dolazi iz sveta, pa da kažemo, sela. Ako se u narednih 5 godina u prazne kuće po selima širom Srbije naseli po 6.000 porodica, to znači da bi se u tom periodu popunilo 30.000 objekata od ukupno 150.000 praznih kuća na selu. Sve to bi se realizovalo kroz obezbeđivanje sredstava za kupovinu praznih seoskih kuća od strane Ministarstva za brigu o selu. Koji programi će doprineti realizaciji takvog plana? Da li je Srbija na dobrom putu da, pa rekli bismo, posle decenija nebrige, konačno vrati život u napuštena seoska domaćinstva? Ovo su neka od pitanja, a naravno još po koja ćemo postaviti našem gostu. U studiju je ministar za brigu o selu Milan Krkobović. Dobro jutro prevashodno i dobrodošli u naš studio. Dobro jutro i bolje vas našao. Pre nego što se stavimo akcenat zapravo zaista na brigu o selu, hteo bih jednostavno da se osvrnem na vašu jučerašnju izjavu, a tiče se pokušaja atentata na predsednika države Aleksandra Vučića. Tu ste jasno i glasno rekli šta mislite o tomu i nadate se i zapravo zahtevate brzo okončanje ili ti brzu istragu što se tiče toga. Pa mislim da sam izneo stav većine građana ove zemlje. Znači imamo ozbiljnu pretnju. Na ozbiljnu pretnju država ozbiljno mora da odgovori brzo, efikasno. Nadležni organi moraju da odrade svoj posao. Znači, tu nema mnogo priče. Ni vi, možda vi imate, ja nemam neke detaljnije informacije i ne bi trebalo da ih imam. U prirodi posla bavim se ovom materijom, ali nadležni državni organi koji se time bave, oni su sigurno u toku. Ono što mogu načelno da kažem da bezbednost demokratski neposredno izabranog predsednika Republike, u ovom slučaju Aleksandra Vučića, zaštita njegovog života, njegove porodice, ali i svih građana ove zemlje je imperativ. Tu ne vredi da raspravljamo oko toga. Pitajmo bilo koga, svako će nam na to pitanje odgovoriti na isti. Apsolutno, ozbiljne stvari treba zaista što hitnije reagovati, ali moramo primetiti da ste jedan od retkih ministra koji je zapravo reagovao na ovaj slučaj. Postoje mnogi ministri koji se naglašavaju ili ti ne žele da stave ozbiljnost. Ali ponavljam, ovo mora da ostane na nivou našeg generalnog opredeljenja. Svest o tome da moramo da živimo u jednoj bezbednoj zemlji. Zašto ja ovo govorim? Govorim iz razloga puno nam ljudi odlazi, pogotovo mladih ljudi. Moramo da stvorimo ambijent, da su tu sigurni, da su zaštićeni i da postoji jedan realan optimizam. Onda mislim da će manje ljudi odlaziti odavde. I evo, baš predsednik Srbije nedavno rekao, doduše više to puta ponavljao, da je pitanje od nacionalnog i bezbednostnog značaja zapravo opstanak sela. I vi ste više puta govorili o tome da moraju da zažive sela, jer bez života na selu nema ni života zapravo u Srbiji. Kakva je danas briga? Pa evo da vam kažem, stručno neko će reći, ciljevi ili razlozi su populacioni, ekonomski. Možemo da ubacujemo pojmove onako kakve nam se sviđaju datog momenta da bismo bili mnogo pametni. Ali i ovaj ključni, jedan od ključnih razloga je ovo što ste vi naveli, bezbednosni. Ne možemo da ostavimo zemlju pustom. To se podrazumeva. Imamo isturene tačke, izuzetno bitne u rubnim područjima, gde ne smemo da dozvolimo da nam ljudi odu. I onda stvaramo probleme sebi sad, ali stvorit ćemo i probleme generacijama koje dolaze kroz 20, 30, 40 godina. Jer mi sad rešavamo upravo te neke probleme koje neko nije primećivao ili nije. Ne verujem ja u zlu nameru, naprosto. U tom momentu nije se bavio pre 50, 60, 70 ili 100. Vi ste rekli jedan izuzetan podatak da bi bilo sjajno da u ovoj godini 30.000, u 5 godina 30.000. Tako je, 30.000, jasno. To nismo slučajno rekli na sastanku sa Akademijskim odborom za selo, zato što je svojevremeno Arsenije Čarnojević davno, ovo sad nije neka posebna istorija, ali vredi se podsjetiti,
i Srbije je poveo upravo 30.000 porodica. Samo, kad kažem i Srbije, i stare Srbije, ali to su bile velike porodice. Zadruge, porodične zadruge. Bilo ih je po 15-20. Pa je to bila neka simbolika, ali opet ste rekli da je 150.000 praznih kuća. I ako za 5 godina naselimo tih 30.000, to je samo petina od tog ukupa. A šta nam govori ta statistika? A znam dobro da i tekako pratite i tekako brinete zapravo o selu. Je li se malo poboljšala situacija tokom koronavirusa? Primetno je da su građani se uželili nekog... Evo ja na primjer, sam se i tekako želao nekog seoskog života, pa makar seoskog turizma, a primećujem i u okolina. Svi pričaju o toj nekoj želji da jednog dana odu u selo, da zapravo penziju dočekaju u selu. Je li se ide u tom pravcu kada pričamo o građanima? Ne o državi, nego o građanima. Danas se često govori o pravu na slobodni izbor. Da. Gotovo kod mlađih ljudi. I postoji neka vizija da u selu postoji mogućnost tog slobodnog izbora. Da će biti svoj na svome i da će na neki način moći da određuje svoj život. Korona takođe učinila je svoje. Ali evo jedan ozbiljan podatak. Pre nešto više od godinu dana imali smo razgovor u Francuskoj na tu temu. I Francuska kao jedna izuzetno, ja bih rekao, ozbiljna država, ali impresivna po svojoj površini i broju stanovnika, beleži prvi put posle više decenija da broj ljudi koji iz francuskih gradova odlazi u sela veći od onog koji je nekada bio. I to je bilo pre korona. To samo slučaj u Francuskoj ili ima nagoveštaj da bi moglo da bude... Nagoveštaj, pazite, to nije tek... Francuska nije slučaj. Neka mala zemlja može da bude slučaj, ali ovo je nešto što je zaista jedan, ako možemo tako da kažemo, reprezentativan uzorak. Znači, nešto se događa, menjaju se neke stvari. Da li će to biti odrednica za 21. vek? Ja bih voleo da bude, ali evo i kod nas, u ovom postupku dodele ovih kuća, impresivna cifra da 134 porodice su iz gradova, iz prigradskih naselja. Da opet ne idealizujemo. Nisu to bili dobro situirani ljudi, nisu živjeli ovdje u okruženju vašeg studija, nego napravo iz prigradskih naselja, Smedereva, Beograda, Kragujevca, je potražilo utočište u selima Srbije i dobili su kuće u selima. E pa, ajde sad, voleo bih da i konkretizujemo ili zapravo da preciziramo kakav je plan. Jer prošle nedelje vlada Srbije je na predlog vašeg ministarstva usvojila tri nova programa koji će ove godine biti realizovani. Pa u čemu je njihov značaj? Tri programa, to je jedan, govorimo o njemu upravo sada, to je dodele sredstava za kupovinu praznih kuća. To je prvi program. Drugi program je da regulišemo malo pitanje prevoza. Osnovno pitanje je, vidite, kad političari, ministri idu po selima Srbije, a idu, nije da ne idu. Uvek pitanje koje se postavi je puteva, to je ključno, vode, kanalizacije, ali onda i tog prevoza. To je ta mobilnost u pitanju. Ako uradili smo puteve, evidentno, to se vidi. Sve ih je više kvalitetnih. Imamo ih, naravno, ali tim putevima neko mora da ide. E sad, imamo sela u rubnim predelima i imamo nešto što se zove odsustvo ekonomskog interesa privatnika da vozi 2 ili 3 putnika do nekog sela. Potpuno razumljivo. Ne postoji ekonomska računica. Ali ti ljudi moraju da se prevezu. Đaci da idu u školu, bolesni da idu u opštinski centar da se leče. Neko ko radi neku privrednu aktivnost da ode do banke, da ne nabrajamo. Ima li rešenje kako to poboljšati, jer zaista je bitan segment? I onda smo rešili da definišemo nešto što se zove minibus, prevoz 21 sedišta, autobus, i da damo tim opštinama, one će pokriti svoja sela, mi im kupujemo vozila, one imaju obavezu da plate gorivo, da plate vozača, da održavaju vozilo u ispravnom stanju, tehnički pregled, i da ti sad ljudi po utvrđenom planu iz jednog sela mogu da odu u drugo selo i iz tih sela u opštinsko mesto. To bi bilo zaista lepo. I to smo uspeli. 18 opština je dobilo ta vozila. To je zaživjelo već, ali tako je? Zaživjelo je 18 vozila. Sad treba da stignu upravo ta vozila. Biće interesantno kad stignu. Ispratit ćemo, naravno. Tako je. Ali je interesovanje bilo ogromno. 81 opština u Srbiji je uputila zahtev. Evo sad idemo sa novim sredstvima, 120 miliona dodatno, da to pokušamo da rešimo na taj način. To bi bilo jedan celovit način. Inače, evo ovdje moram da kažem da
ćemo uskoro sa saobraćajnim fakultetom odraditi jedan upravo celovit program za te opštine četvrte grupe nerazvijenosti, pogotovo rubnim predelima, brdsko-planinskim, da im na celovit... A nije malo takvih opština kada pričamo sada? 44 ih ima u ovim četvrte grupe razvijenosti, ali da vidimo da prvo damo prioritet ovim rubnim, znači graničnim ili iznad 500 metara nadmorske visine. Odradit će oni ljudi celovit jedan program. Vi i ja možemo da govorimo o ovom, evo ja sad govorim, ali sam potpuno svestan da jedan takav temeljan stručni posao može da uradi samo saobraćajni fakultet i odgovarajući instituti. Oni će to odraditi, oni su inače u komisiji za dodelu. Stavit ćemo ga na uvid javnosti, pa evo ide i nova vlada. Ako bude spremna da izdvoji znatna sredstva, onda će to biti dobro. A trebalo bi, s obzirom... Evo, ako mi dozvolite, država Indija, ogromna, podkontinent, to nije država, jeste država, ali podkontinent, 120.000 minibuseva je kupljeno i podeljeno selima u Indiji. To je način da ti ljudi realizuju tu svoju mobilnost, da mogu da se pomere se. Sad gledalcima malo Indija daleko, ali kada bismo poredili našu situaciju... Uzeo sam kao primer. Da, naravno, ali kada bismo poredili našu situaciju sa regionom, eto, znamo da je, boga mi, problematika i u regionu što se tiče... Naravno, ali evo mi pravimo iskorake i... Gde smo mi u odnosu na Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu? I u podeli kuća i u prevozu i u svemu, to su bitni iskoraci. Reću vam i zašto. Imamo izuzetnu saradnju sa Akademijskim odborom za selo Srpske akademije nauka i umetnosti. 78, ajde, ja bih rekao, najrespektabilnijih ljudi u različitim oblastima, znači akademici, šefovi katedra, uključili su se ovo. Izradili smo nacionalni program pre 2 godine za preporod cela Srbije i taj nacionalni program, nisam doneo knjigu ovde, je naš vodič kroz sve to. Pustili smo znanju, struci da odradi teoretski, a sad mi iz vlasti, iz republičke vlade, iz lokalnih samouprava delujemo. I tu moram da kažem da smo imali punu podršku verskih zajednica, patrijaha, nadbiskupa Beogradskog Hočevara i ono što je ključno, imali smo punu podršku predsednika Republike Aleksandra Vučića. Što je bitan faktor? Ne da je bitan faktor, ljudi, ovde se radi o političkoj volji. Imali smo podršku čelnog čoveka koji kreira politiku ove zemlje, neprikosnoveno prihvaćenu od građana i opredelili smo se. Znači, mi sad imamo opredeljenje da se bavimo seoskom sredinom. A to bazira i upravo iz, zašto ga spominjem, iz njegovog investicionog plana Srbija 21-25, gde su predviđeni 5000 km lokalnih puteva, gde je predviđeno 3000 km kanalizacione mreže. Sad mi očekujemo da u godinu, dve, zaživi da 500 sela dobije široko pojasni internet. Znači, taj investicioni plan koji je definisan je osnov za delovanje i ovakvih programa i početak promene odnosa prema selima Srbije. I volio bih da se sada nađemo u ulozi građana, zapravo u ulozi gledalaca koji nas pomno slušaju zasigurno, jer je bitna tema i zasigurno postoji velika želja kod mnogih povratak na selo. Kako doći do kuće? Evo, pomenuli ste, dakle, mnogi kuće su prazne. Ajde damo možda jedan primer. Selo Kriva Feja, nadomak Vranja ili planine Besne Kobile. Ja da želim tamo sada da kupim kuću. Koji su mi koraci? Šta država će meni učiniti? Idete u opštinu koja je nadležna, ali prvo prošetate malo po okruženju i odeberete kuću. Znači, mlad čovek, uslovno, pazite, ovo uzmite uslovno. Tako je. Ja sam rekao mlad čovek u Srbiji do 45 godina. Vi sad možete da me osporavate. Ali, recimo... Hvala vam na komplement. Do 45 godina, zaista je u programu tako. Treba da pronađe kuću, da pronađe domaćina, vlasnika, ko želi da je proda. Ako on izrazi volju da želi da je proda, onda opština izlazi i radi procenu i kad se završi taj deo posla, mi smo spremni da isplatimo 1.200.000 po toj kući. Ako je skuplja, ne dolazi u opštinu. Po kući, dakle. Po kući. Kuća mora da bude... Kako se to procenjuje? Opštinska uprava. Ne, ovde se radi sve savršeno jednostavno. Opština koja je inače... Dobro, to nije mali iznos za jednu seosku kuću. Ne, reći ću vam, kuće, mi smo podelili 651 kuću. Dobro. Smo već u ovom prvom delu odradili. Najjeftinija je bila negde u okolini Knjaževca, nešto oko 400.000, a ove druge najskuplje idu do 1.200.000. Znači, mogu da se nađu
solidne kuće, idu čak serijali, emisija, sad i na Prvom kanalu o tome. Među nama rečeno, iskreno da pričam, u poverenju, šalim se, naravno, sad nas gledalci gledaju. Neke od tih kuća, recimo po Vojvodini, po Srbiji, suštinski su vredele i preko 100.000 evra ljudi su uložili u te kuće i onda su ih napustili iz različitih gradova. Otišli su u gradove, otišli su u inostranstvo. Neki čak imaju motiv da ih daju samo da bi opstale, da ne propadnu. Da mogu jednom da prođe, da kažu da, to je... Tu sam odrastao, tu sam rođen. Da, zaista, ima i takvih ljudi. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je jednostavan put. Kuća mora da bude uslovna, znači mora da ima vodu, mora da ima struju, kanalizaciju, ali onom malo slobodnijem razmišljenju, znači može da bude i poljski WC, rešen, septička jama. Znači da ima prilaz i da je u blizini i u okruženju ostalih kuća. Znači da nije potpuno izolovana. Odradili smo ovo uz veliko interesovanje. Preko 900 i nešto zahteva, skoro 1000 je bilo. Mi smo imali sredstava, malo smo radili rebalans sa dodatkom, imali smo sredstava za 651 kuću. Sad program je usvojen, uskoro će ići i konkurs, ali mogu ovako da vam kažem, non-stop zvone telefoni, ljudi su spremni, spremaju se. Ko je najviše zainteresovan za te kuće? Koja je zapravo to populacija? Da li su mladi bračni parovi, da li su poljoprivrednici, sadašnji, budući? Pa imamo različitu strukturu, ali je li jedan zajednički imenitelj za mene ovako upečatljiv? To je želja tih mladih ljudi da se osamostale. To je, znači, snažan poriv žele da budu samostalni. To je kao ono uvodu što sam rekao na slobodan izbor. Imamo ih, znači, iz gradova koji su rešili da idu. Imamo mlade poljoprivrednike koji žive sa dve generacije, sa dedom i ocem, i rešava da se u okruženju nađe kuću i da se preseli, ali radi na zajedničkom domaćinstvu. Znači, imamo dalje ljude znanja, veština. Ja sam se iznenadio. U desetak slučaja imamo možda i 15 profesore filozofije, programerstva, prosvetne radnike koji to smatraju za sjajno rešenje. Pazite, on radi u gimnaziji, u opštinskom mestu ili radi u osnovnoj školi, a nema kuću. I ovo je šansa da dobije. Znači, broj prosvetnih radnika koji je zahvaćen ovim je dosta velik. Onda imamo ljude mlade koji hoće iz grada da odu da rade poslove od kuće. Evo, ispred vas je računar. Mi smo mogli ovo da uradimo i online. Došlo je doba online poslova i tekako sve može od kuće. I tekako mogu da urade. Znači, to je opredeljenje. I ponavljam još jedno. Je li ima takvih primjera i takvih slučajeva? Naravno, i tekako. I tekako. I imamo ove slučajeve da jednostavno ljudi žele da se oprobaju u različitim zanatima. To su zanati, veštine. I bila je jedna bojazan čime će ti ljudi da se bave. Ali onda smo pocenili ljudi u Srbiji. Naš čovek je izuzetan čovek, samo mu treba pružiti šansu. Gotovo svako od njih je već smislio čime će da se bavi. Ali činjenica da su sela zapušteno godinama, odnosno da ne kažemo decenijama, može li to sada i u kom periodu može da se nadomesti? Jer pričamo ne samo o kućama, nego i o njivama koje su zarasle u korov, jer se ne obrađuju, šumama koje takođe nisu... Kažu, kad nešto zapustite, onda treba tri puta vremena toliko, ali nemamo mi vremena da čekamo sada. Ja pogotovo nemam vremena da čekam. Znači, ovo moramo da radimo mnogo brže i krenulo je. Uskoro ćemo ići sa programima za pokretanje privredne aktivnosti, znači sa pokušajem da formiramo multifunkcionalne objekte. To su ovi domovi kultura koje sad imamo. Oni su u rasulu. Zadruge, je li tako? Zadružni domovi. U rasulu su. Hajde da probamo, a to ćemo od jeseni da radimo, da ih napravimo. To je mesto zapravo za multifunkcionalne. Zašto hoćemo? Meštani okupljaju ideje. Upravo kad odem tamo i razgovaram i sad često imam pitanje. Jedan mladić, hajde. Gde će da vas ugosti? Do 30. godina. Ne, reče mi, kaže, ministre, vi sad kad odete, znate kako izgleda ovde u 8 sati uveče? Nema ni jednog svetla. Ima svetla, ali suštinski. Hoće da kaže, nema mesta gde bi mogao da ode, gde može da se sretne, da se okupi, da se druži, da se vidi. A da ne pričam sad o folkloru, sportskim aktivnostima, biblioteci, da neke trupe iz Beograda, kao nekad Zoran Radmilović što je vodio, da odu i da pokažu neku monodramu ili nešto što je prikladno. Znači, radit ćemo i na tom kulturnom segmentu. Tu imamo punu podršku Ljubivoja Ršumovića, našeg pesnika.
Oni njegovi stihovi su nam i moto za ovu akciju. Kaže on, dok je sela i seljaka, Srbija će biti jaka. Nemojmo da sumnjamo u to. Znači, jednostavno, hajde da vidimo da maksimalno izvojimo sredstava i pomognemo tim ljudima. I kada pričamo o kulturi, a nekako se nameće samo po sebi da napomenemo i manifestaciju Miholjski susreti sela. Primetno je da meštani sela i tekako se raduju toj manifestaciji zapravo i da traže češće takve neke manifestacije. Naravno da traže češće. Imali smo koronu, imali smo zabrane. Da. Šta nedostaje u Srbiji? Sportska takmičenja, da se slažemo. Rasprodate su sale za venčanja, se slažemo, skupove i sve to. Jednostavno, Miholjski susreti su buknuli iz svih opština gde god su održani, a pokrili su preko 900 sela u Srbiji, obuhvatili preko 100.000 što učesnika, što gostiju, je zahtev da postanu tradicionalni. Mi smo ih pomogli. Nisu to velike pare, ali oni su čak po meni, ubeđen sam, pojedinačno utrošili mnogo više. Kad kažem, pojedinačno mislim na te opštine, na ta sela. Takmičili su se i u sportu, i u kulturnim nadmetanjima, nadpevanju, u literalnim sastavima, šahu. Ostavili smo im na volju da potpuno sami definišu discipline u kojima će učestvovati. Znači, to je nešto što je bio melem na ranu za ljudi u selima Srbije. I nešto što je potrebno da u većem obimu. Ali ono što ste više puta istakli je da pokazujete brigu i posebno želite staviti akcenat na stanovništvom ili ti na meštanima sela preko 65 godina starosti, naročito ženama. Na koji način tu? To je vezano kako im poboljšati egzistenciju. I onda došli smo do jednog preciznog podatka. Preciznog. Slažemo se da postoje žene koje imaju više od 65 godina, nigde nisu radile ili nemaju dovoljno staža osiguranja onih 15 godina, nemaju socijalnu pomoć, nemaju penziju, pogotovo u Srbiji nad tim ženama se ništa ne vodi. Hajde da vidimo šta sa njima, ali šta i sa muškarcima preko 65 godina. Broj tih ljudi je različit. Kažu da ih ima preko 200.000. Dok ne uradimo socijalne karte, taj registar dok ne definišemo, ja neću znati, niti mogu da licitiram. Znači, ogroman je broj. Ideja je prosta. Svi oni bi u narednom periodu trebali da dobiju takozvanu socijalnu garantovanu penziju od države Srbije, ne manju od 100 evra. Po ugledu na zemlje u okruženju, na preko 20 zemalja u Evropi i u okruženju. Znači, to nije penzija. Ne odnosi se na penzionere koji imaju malu penziju. To sam htio da pitam. Dakle, ne. Znači, nije. To je institut socijalne pomoći. Precizno sada govorim da me ljudi shvate, jer ima različitih ljudi pa odmah počnu da tumače. Ja nekad pokušam da me ljudi shvate običnim jezikom, ali zaboravljam da ima ovde i eksperata koji onda to čekaju. Znači, institut socijalnog davanja, specijalni vrsta pomoći za one koji nisu u penziji, koji ne mogu da ostvare penziju, nemaju socijalna davanja, nemaju drugi prihode. A stariji su od 65 godina. Gospodine ministre, hvala vam puno na odvojeno vremenu. Mislim da smo bili jasni po pitanju brige. Bili smo jasni sa još jednom rečenicom, ako mi dozvolite da ne zanemarimo. Od nečeg ljudi moraju da žive. Znači, to je to poljoprivredno gazdinstvo koje imaju svoje malo, ali usitnjen posjed. Znači, ne prolazi dole na jugu oko 2,5 do 3 hektara. Jedina šansa da opstanu je zadrugarstvo. Radili smo za 4 godine izuzetan program zadrugarstva. Pomogli smo preko 220 zadruga, izdvojili preko 2,2 milijarde. Uskoro nastavljamo. Znači, to su prave, male fabrike pod otvorenim nebom. Povrtnjaci, voćnjaci. To raduje sve. Rekao bih da to raduje. O tome nekom drugom prilikom. Hvala vam puno. Hvala vam na pozivu.